or something. Wouldn't it? Ja došao da snimim radove. Cargo. Ali sam našao. Pogledajte kako sporo ide. Ajde da vam kažem. Dobro jutro, to je negde 9:30. Poslednji dan jula. Imao sam informaciju da se polako radovi približavaju Sukovu. Evo došao sam i dobro, ovo će biti interesantna informacija. Evo pogledajte, ovo je kompozicija. Pokušat ću vas saznam o čemu se radi. Ovde se skidaju pragovi. Kompozicija ide. Kakav je ovo voz, reče mi čovek ovaj što ovde dežura, da već nekoliko dana ne radi, da li zbog visokih temperatura. Tek pitaću, naravno. Inače, tu je negde gospodin Nikolov, njemu se obraćam, koji često pita. Evo da mu kažem, ja sam na blizu stanice Sukovo, a moja informacija koju dobijam od svog insajdera, da bi trebalo do kraja nedelje, to sam dobio pre neki dan, a to je ova sedmica, da stignu do Sukova. E sad ću da vidim gde su ovi betonski pragovi. Evo, šine su doterali. Hajde da vidimo. Ovo je spremljeno veliko pozajmište. Tu su ove mašine za polaganje šina. Ajde. Polako. Ovo je sporedni kolosek. I on nije bitan. Samo polako. Neško. Ko to tamo svira? Eno, još nešto ide od tuda. Interesantno. Drveni pragovi. Drveni pragovi. Tu je negde. Da li ono neka lokomotiva ili šleper, vidjet ćemo. Eto da vam kažem ponovo.
Ja sam ovde blizu stanice Sukovo železničke. Naravno, došao sam da vam kažem dokle su stigli radovi. Stižu nam pisma, pitanja. I evo da vidite. Radovi su tu negdje ispred Sukova. Ja sam krenuo otuda, međutim nisam mogao da prođem jer ima neki ispusni kanal.